ljudi, čekaj, zdravo ljudi, gde ste? Što? Ćuti! Kakav intro bez veze? Ti si bez veze. Dajte like, ako ste novi, kliknite se U Joj, redu. Bože, s kime snima. Ja sam mislio da znaš ti barem I nešto. sa ovaj video. U redu. Treba 150 lajkova. Ćuti! Daj mi to. U redu. Ovo ide Sale, protiv Stade. A ti skašeš. Poklon od Deda Mraza. Aj, prekini! Izvinite ljudi zbog psovki. Morat ćeš da skineš. Neću ništa skinem. Hoću čuju kako si. U redu. Hoćeš da... Ko je ovo šiti igrica? Hoće me ubiti ova. Neće. Pa sećaš se te. Prekini! Oooo. Svi učutite. Ajde, idi u onu tamo ukletu. Šta god daje. Bolnicu. Ovo igrica samo po sebi strašna. Što je dosta. Prošlo skade ovdje igra. E, to je moj kanal, samo da se zna. Idi, daj da ja pokažem šta treba da Igraj ti, radim. ja nemam, gdje mi čokolada? Ovdje da ti je stavila na stolu. U redu, slušaj Andrej, ti stoni tu. U redu ljudi, dakle like i subscribe na moj kanal i na Saletov. Ovo isti video ćemo poslati i na moj kanal. Dobro, ista stvar. Znači ovaj isti Bukvalno. video ide i na moj Hoću- kanal, tako da možete pogledati na profesora Dejana na njenom Da kanalu. dobije Ja sam se već prepala, tek i počela. Dakle, moram da nađem ključ. Prekini da pričaš. Moramo da nađemo ključ. Moramo... Čiji je ovo mobilni? Ko to ovdje Tvoj! snima? Tvoj mobilni ti snimaš. Sale, ubit ću te. U redu. Mama. Nemojte se penjati. A, prekini. Pa ja ne vidim ništa. Pa ne trebaš nešto ni da vidiš. Bože dragi, 100 puta si me gledao kako ovo igram i samo si vikao dosadno. I sad snimamo za YouTube. A sad snimamo za YouTube, a ti vičeš Juze. Molim te, Sale, sada ćeš ti da trčiš, može. Trči do vrata, što brže možeš. Behind you, iza mene. Ne znam što je iza mene. Ovo je užasno, ljudi. Pa neću da pogledam, to me samo usporava, jedva mogu da trčim. Kako da ne umrem? Nisam mrtva! Aj, nisam se baš nešto nije prepala. Aj sad ti nastavi, verovatno sad ti znaš. Do kraja, Proxer se HD. I obožavam to. Kako lepe slike. Da, Ja stvarno ovo je prelepo. da. Hoćeš da se zaljubiš? Nešto. U krv. Šta? Zašto? A, mrzla sam. O, super. Mrš. Izvini. Joško ti dira kompjuter. Ja sad igram. A da, tako ti treba da bude. Teodoro, Joško ti dira kompjuter. Jovane, ostavi se, kani se mog kompjutera, kompa. Baš ja ću ga igram kad ja ću. Ko si ti du... I ne slušate. U redu, Sale. Verovatno ću ja da crknem. Pa sam čokoladu. Fino za tebe. A čuj meni ja. Fino. Vidi. Daj, nisi rekao da je ovo specijal za novu godinu, da ćemo čekati. Da, ovo je specijal za novu godinu, zato što ćemo čekati novu godinu. Kasnije ćemo da odbrojavamo i sve. I neću da vidim prljavim rukama ko to udao. Dobro. Jer se ovo vi što može otvoriti. Dakle, bukvalno mislim da sam ja uspjela da otvorim jedna vrata. U redu, dobar dan, dobar dan. I svi dislike na kanal Nave V2. Već sam se prepala. Ti ni ne znaš ko je Nave V2. Ajde brzo, koji ćeš? Šta se plašiš toga? Nemam pojma. Šta si? Moj red. Prepala sam se, nisam... Prepala si se nečega što se nikad nisi uprpala. Da. Ok, sad, Jovane! sad pošto sam ja Nemoj levoruk, ništa idemo na kvariti. desnu stranu. Nemoj, molim te, tu, samo tu ne. Idemo ninja. Ninja master. Molim te, pazi, sad ću ti tu Joj, šta je tu strašno. Lako to ubiješ, tebe ubilo. Je ovo imao smisla što sam rekao? Nema. Morate like i subscribe na Pljuo moj si me, kanal. Andrej, pljuo si me u oko, beži bre. Tvoje pljučke gore od korone. Ajde, bežite. Pa šta igra, beži samo sa lukom. Šta, oj, neki god čovjek je prošao ovdje.
Neki lik. Možda ti je smak. Kuira go u vazduh. Da ti smak. U redu ljudi, like i sub na moj kanal. A Sandra kaže like i sub. Upravo je Andrej, ovo je dosadno. A Čuti. subscribe Pre. za Teodoru kako psuje na mene. Šta? Like i sub da daru kako psuje na mene. Ej, aj pokušaj ono sa, ono... Dislike kažem, dislike. Znači nema like. Aj prekini da mi upropašćavaš šanse. Ki. Super, uzmi ključ Samo i tri beži. dislike. Ovdje se trči. Samo pritisni tu. I želimo 100.000 lajkova sa video. Ne, jedino to Andrej želi, ali mi u Kakvih stvari uopšte nema. Pa ovo bi 100.000. Lajkova, A, znaš. ovo bi 100.000 lajkova, ali Teodora mislim da ti je kanal malo prejadan za to. Vidiš ovo? A ja mislim da si ti malo prejadan. A stvarno misliš da ćeš dobiti to... Ne mislim, to Andrej misli. On je bukvalno obudala. Za sada je dobila bila 2 lajka. Andrej, 4 sam dobila, ne dam video. Andrej, idi u Beograd i vidi da li sam tamo. To će nam dati vremena da snimam ovaj stream. Jeste vi čuli A ovo? zašto? Zabagao sam. I možete da verujete, zabagao sam. Bravo, pro igrač iz Zabagova. Svaka ti čast, Pa Ale. kako? Plaću, ali... Svaka čast. Pa gdje se skače? Bože. Šta? Vidi, Andrej je po prvi put u životu u pravu. U Ninja Master. Andrej je po prvi put u životu u pravu. Wow. Ovo je nagrada. Andrej, dobio si nagradu za prvu pametnu ideju koju si imao. Nemoj tu. A da, tu si već bio. Sad čekaj, nemaš pojma ni gdje si krenuo. O, ne, iskreno da, nemam. Pa te baš, da, idi do ovih glavnih vrata, jesi ovo ikad pomislio u životu? Ne. Možda su to ta vrata koje trebamo da idemo. Samo manje od tebe. Još tvoj red. Juhu! Dakle, gdje idemo, Saša? Gore. Na tamo je moja soba. I WC. Koji ti je? Prvi put u životu pobedila. Ne, zašto su zapriječili i sad ne mogu da idem u sobu? A da, Luka se kupa, sve smrdi. Bolje beže da. A Jocko sere. Jocko sere. Najbolja stvar koju si rekao u životu. Najpametnija zapravo stvar. Znači U Luka redu. Onda se možemo samo... Čuti! Skino bi ti to svoje... Da kažemo da Andrej ima ono na leđu. Okej. Merry Christmas. Ne piva. Brm. Pucaj ga. Pa nemam ništa. A da. Vidi ga. Šta si ješ oko toga? Jesi ti normalno? Znači ti vidiš neku babu koja visi na podu i samo dođeš kod nje, čiluješ ono, dođeš kod nje, ubijete lepo. Aj, jer imaš ti bolju ideju? Aj, molim te mi reci, imaš ti bolju ideju? Ostani i nemoj da dođeš kod... Imam bolju ideju. Ova ideja. Dođi baba, aj se bijemo. Evo ti. Aj, mrtav sam. Kako sam umro, udari se mi u glavu. Pestica u glavu, to se sve rešava. Što? Ovdje je bukvalno neko bio. Pa dobro, idi tamo na ona vrata tamo. Tamo pored, nemoj da ideš kod nje. Imam ideju. Mi uopšte nećemo ići kod nje. Mi ćemo samo da prođemo kod da se ništa nije desilo. Može. Evo, ništa se nije desilo. Jer ovdje sve je u redu. A tu je neki go čovjek koji žvaći. Nije, ljudi, ovdje nije ništa u redu, ovdje su svi pijani. Ali kako? Pijani do pijanog. U svakoj sobi su bukvalno ljudi. Ne, u ovoj nisu. Teodora je mogu ja da idem. Ne, zato što Lukas imamo za YouTube. A? Ne, tamo. Tamo na... Uđi unutra. Neću. Na kompu možeš. Nije nas pratila, ko bi rekao, moja prva pametna ideja. Šta je ovo? Kamera. Nije. Papire možda uzmeš. Mogu da ih pročitam? Možeš. Ne možeš. Hvala što si mi dala lažnu nadu. Znaš što mi je toliko trebalo? Što ne mogu da otvorim vrat? Zablokirao. Što je ovo? Pauzirala si. O ne, prešla si, bravo. Šta je ovo? Pa vatra. Ne, ovdje je bila žena u vatri. A čuj tebe. Možda je to bio neki bug. A čuj Jovana, a čuj Andreja. On kaže, a ti što je ovo? On, vatra. A mislim, a u crveno. Šuti, Andrej. Bolje šuti, dupe krpi. Ej, to je ona ženica, babarenica.
Baba Na žena. motoru. I ja bi trebala da vozim, prepostavljam. Jel da? Da. Da. Pravo si zapravo. Šta sad da radim? Tobe, continue. Završili smo igricu. Ne, samo moramo da nastavimo. Ništa, moramo nešto drugo da nađemo. Ajde, Pozdrav instalirajte. svima. I ljudi na mom kanalu, čuti, i na mom kanalu kad izađe isti ovaj video, a uskoro isti, nemojte se čuditi što je malo drugačije. Nećeš više ništa drugo da Čekaj, ajmo Baldi's Basics. O nemoj, to se već igralo, dok to je dosadno na krvi. Dobro, nećemo igrati Baldi'a. Nećeš ništa igrati, važno. Ajde. Kraj videa. Nije, pa do nove godine ćemo da snimamo. Poslušaj da mi je 48 Ej, baterija. pročitajte dnevnik. Ništa onda. Vidimo se. Srećna Like nova i godina. subscribe. I srećna nova godina. Zdravo.